Joj, šta vam je to, deco? Šta to radite? Šta da me ne govorite? Da dajte krv! Zašto da dajem krv, deco? Da biste pomogli drugima. To je moja krv, što ja da pomažem drugima? Zašto? Da što bi neko možda vama pomaga? Šta meni da pomaže? Zašto da je pomaže? Pa možda vam bude posle trebala pomoć. A što da mi bude potrebno da pomaže? Pa nikada ne znam šta će se desiti. A misle, ako mi se nešto desi? Pa kupit ću ja krv, odem u prodavnicu. Krv ne može da se kupi. Molim? Krv ne može da se kupi. Ne može da se kupi? Ne može. I nema veštačke? Ne, ne. A ubre, pa šta onda ako ja ne dam, neću moći da dobijem? Neće. Pa onda ću ja da odem i da dam krv. Deco, nagovorili ste me sad. Ja sam stvarno mislio da to možete kupi lepo i gotovo. Pa šta znači da je to potrebno da neko da, da bi neko mogao da dobije. Pa super! Onda morate još jednom da mi pokažete onu vašu pesmu, igricu, onu. Kako ide? Ajde da čujem. Brzo da čujem, pa ste me super nagovorili. Ajmo! Dajte krv, ljudima treba. Bravo, znači ja. Tako nekad, bolestan bude. Dajte krv, ljudima treba. Svako nekad, bolestan bude. Bravo, deco.